Ja sam sticam okolnosti bio izložen čeli zadnjih par godina kompletno takvim insinuacijama, kada se evo ga ima političke ambicije, napravit će stranku, napravit će pokret, preuzet će ovaj pokret, hoće da bude lider opozicije, hoće da bude gradonačelnik, hoće da bude predsjednik, kandidovali su me za sve živo. Jedino što je bilo, i to, ništa od toga naravno nije bilo istine, i sad sam čak eksplicitno demantovali se na tome insistirao. Jedino što je stajalo za to, u stvari je bio pokušaj da se kompromituje aktivnost institucije. Dakle, pa, da se to stavi, možda moj u kontekstu kakve političke ambicije. Evo, upravo zbog toga, ja kao što ste vidjeli, nisam već poprilično dugopornik, nisam naravno ni napravio stranku, ni pokret, nisam prosto lider opozicije i tako, ali sam rekao, ljudi, ja ne smatram samo svoj pravo, sad govorim kao građanin Šarac, nego čak i svojom obavezom. Dakle, ako sam neki savjestan građan, da dignem glas protiv toga da neko ne poštuje ustav moje zemlje ili zakone moje zemlje, ili da govori neistinu, ili da, dakle, to je jednostavno najnormalnija moguća stvar. Opasno je poručivati ljudima da ne treba da se bave politikom. Treba da se bave politikom.